Babušnica ima svoj mali, ali veoma kvalitetan likovni krug koji se svakog leta okuplja na koloniji koja se u zavisnosti od interesovanja održava na drugom mestu. Ove godine likovna kolonija Lužnica 2023. održana je na lepom, ali neobičnom mestu. Ne u prirodi, već u dvorištu predškolske ustanove Dečija radost, koja je poslednjih godina potpuno rekonstruisana. Lokalna samouprava je u rekonstrukciju uložila mnogo novca, što iz budžeta, što iz donacija kroz različite međunarodne projekte. Upravo je lokalna samouprava pokrovitelj ove manifestacije. Meni je posebno drago da vidimo ovoliki broj dece na likovnoj koloniji. Do sada nismo imali prilike da desetak deteta učestvuju na likovnoj koloniji. To znači da je sekcija uspešna i da se radi na promociji kulture i umetnosti. Obično se kolonije organizuju negde izvan babušnice, u nekoj prirodi, ali ove godine su odlučili da se organizuje na prostoru, odnosno u dvorištu naše predškolske ustanove Dečija radost, iz razloga jer je ova predškolska ustanova pretrpela kompletnu rekonstrukciju, a naši umetnici su takođe dali doprinos, oslikavali su zidove u unutrašnjosti ove ustanove i ja bih se ovom prilikom zahvalila i deci koje su danas ovde i starijim umetnicima, jer su dali neki pečat, ostavili u ovoj ustanovi koji će se pamtiti dugi niz godina. Učesnici kolonije su tradicionalno akademski slikari i slikari amateri. Ovo lepo druženje upotpunila su i deca, polaznici likovne sekcije Doma kulture, koja u ovoj ustanovi kulture radi punih 36 godina. Ove godine smo u rad uključili i mlađe stvaraoce, mlađe članove likovne sekcije i mislim da je ovo ujedno uspešna kolonija, da su deca imala mnogo toga da nauče od svojih mentora, tako da mislim da su svi zadovoljni i da je kolonija protekla uspešno. Ove radove nastale u okviru ove kolonije izložit ćemo u galeriji Doma kulture i mislim da će izložba biti otvorena negde krajem septembra meseca. Novi prostor za rad likovnih stvaralaca doneo je neku novu inspiraciju koju su upotpunila deca koja pohađaju vrtić u Babušnici. Za mlade koji tek stasavaju u ovoj oblasti, ovo je dragoceno iskustvo. Prvo bih želela se zahvalim našoj nastavnici zato što nas je naučila veoma dobrim tehnikama crtanja. Pa mislim da postoji još dosta toga što trebam da naučim i da, naučila sam već nešto što pre ranije nisam znala. Ekipa je solidna, ista skoro kao i svake godine, ambijent kao ambijent nama ne smeta. Tu su i deca malo nas uveseljavaju, i ona uče da slikaju, i mi učimo da slikamo i to je to. Većinom motive radim iz prirode, znači pejzaže, to mi je radi relaksacije. Opština Babušnica nastavit će da ulaže u unapređenje kulturne ponude koja takođe iziskuje i dodatno ulaganje u neophodnu infrastrukturu, kaže Ivana Stojičić. Zbog ograničenog budžeta za Babušnicu je od posebnog značaja učešće u međunarodnim, odnosno prekograničnim projektima, što donosi dodatno novca za ulaganje. Jedan takav odnosi se upravo na unapređenje kulture. Projekat je namenjen razvoju infrastrukture i poboljšanju likovnih sekcija u našoj opštini. Naime, u okviru njega planiramo da izgradimo nekoliko letnjikovca i letnju pozornicu na prostoru našeg Srpskog vojnog utvrđenja Šanac, gde će se okupljati naši umetnici ne samo u oblasti slikarstva, već i u drugim oblastima, gde će moći da razvijaju svoje veštine i da prenose dalje na decu. Šanac, vojno utvrđenje, je jedan od potencijala koje treba iskoristiti za razvoj turizma, ali i prilagoditi za građane. Na ovoj lokaciji u toku su radovi na izradi trim staza, a u planu je izgradnja letnje pozornice.